navijače iz dijaspore. Danas imam priliku da vam predstavim gosta iz Južne Švedske, tačnije iz Lunda grada, a pre nego što ga predstavim imenom i prezimenom, you know the drill, predstavit ću vam njegov dosadašnji životni put. On je diplomirao na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, a tokom studija je proveo godinu dana na Croft institutu za međunarodne studije na Univerzitetu Mississippi. Master studije završava upravo na čuvenom Univerzitetu Lund kod Malmea, gde se bavi interdisciplinarnim studijama sa fokusom na Bliski istok, a tokom studija je počeo da se bavi istraživačkim radom. Od 2014. godine počinje da radi za European Spallation Source, najveći izvor neutrona na svetu, a prvi challenge koji ćemo postaviti na jedno od prvih pitanja na koje će morati da odgovor na podcastu je definitivno kako da prevedemo ovaj ECC na srpski. A pre nego što ga budem pitao o tome, pravo je vreme da ga predstavim imenom i prezimenom, Miloš Davidović, uživo iz Lunda. Miloše, dobrodošao na podcast Priče iz dijaspore. Ćao, Gavro, bolje te našao. Sada kao moramo se pravimo da nismo pričali prethodnih 20 minuta i smejali se i sve ok, kao prvi put se čujemo danas. Direktno smo ušli u rekording. Direktno u rekording, da. Znaju slušalci već, pominjali smo šta smo pričali prvi poslan na nekim epizodama, a sa tobom ćemo isto to, ne brini se. Da. Baš mi je drago da si me pozvao, moram prvo to da kažem, osjećam se gotovo počastvovano što sam ovde, jel te? Slušam tvoj podcast i mislim da je ovo stvarno super stvar i mislim da radiš super posao i mislim da je ovo vrlo važno za naše ljude u dijaspori, ali i za naše ljude kod kuće, koji mogu da čuju više stvari o tome kakav je život u dijaspori od nas novih, mladih, novih ljudi koji su otišli, jel te, napolje. Tako da hvala ti što si me zvao, da. Drago mi je što si prihvatio poziv i drago mi je što se čujemo i što imamo priliku da pričamo generalno o tvom životu. Mnoge detalje znam, neke ne znam, ali vidjet ćemo šta ćemo na Dirty Secrets from... Ne može sve, brate, ne može sve. Sam na stranu, hajde pre nego što te budem pitao o tvom sadašnjem životnom putu i generalno o tome šta radiš u Lundu, hajde da počnemo od početka. Kako si odrastao, kako izgledalo tvoje odrastanje u Srbiji? Pa, sve je počelo davne hiljuda, šalim se. Pa dobro je. Mislim, ja sam rođen i odrastao sam u Smederevu, gde sam proveo prvih 19 godina svog života. I sve po redu. Prvi razred, drugi razred, bombardovanje, preki drugog razreda i tako dalje. Onda, Železara. Malo radi, malo radi, dolaze Amerikanci, odlaze Amerikanci, ono, država ne zna šta će i tako dalje. Mislim da je odrastanje manje više bilo slično svoj drugoj deci tog doba u Srbiji. Čini mi se nekako da su svi naši roditelji nekako radili sve što je u njihovoj moći da nas zaštite od toga šta se dešavalo u Jugoslaviji u to vreme, mislim 90-ih. I pogotovo 1999. Znaš, ja sam igrao basket, futbol, jurcu po komšiluku i onda čuješ sirene i kao ti nekako znaš da je to signal da odeš kući. Nekako mi nismo internalizovali šta se stvarno dešava u zemlji u tom trenutku i mislim da treba da svi da budemo pomalo zahvalni našim roditeljima na tome što su uspeli to da urade. I mislim da je takođe tu dosta doprinulo to što sam živio u malom gradu, znaš, tako da možda mi nismo to osetili koliko su ostali neki drugi gradovi koji su bili, jel te, možda bliži svim tim događajima. Nećemo ulaziti u detalje. Da, izvini, znam, ovo možda traje dva sata, da. U smeri, dobro, ništa ukratko, onda je to tako išlo, završio sam osnovnu školu, upisao gimnaziju, zapravo ja sam upisao filološko odljenje u gimnaziji, filološko ne postoji u svim gimnazijama u Smederevu, postojalo u Smederevu još u nekim gimnaziji, Karlovci, mislim i u Parbe, i postoji Beogradska filološka gimnazija i tako dalje. I mislim da mi je to baš dosta pomoglo, to što sam upisao filološku gimnaziju, i mislim da mi je to na neki način definisalo kao čoveka. Tu sam saznao neke stvari, možda sam se upoznao sa tim nekim idejama kulturnim i tako dalje, slobodarskom misli, književnošću, jezicima, i mislim da je to nekako utabalo neki put kojim se krećem i dan danas, znači da volim raznolikost, da volim različitost kultura, ljudi i tako dalje. Si jezik upisao ovaj... U filološkoj, to odeljenje koje je bilo jedno odeljenje u gimnaziji Smederevo imalo engleski jezik kao primarni i španski kao sekundarni. I onda smo učili latinski 4 godine. I imao sam italijanski takođe 3 godine, ali to sam imao subotom i bukvalno ne znam ništa. Tako da to sam samo kao eto išao da bi radio kao nešto subotom. Ovo je to bio uspeh da odeš. Uopšte. Da, pa da, bilo je gusto par navrata, tako da ono. da. Ali bilo je okej. Okay. Završio srednju školu, dolazi do tog momenta, treba se opredeliš šta ćeš da studiraš. Zašto si upisao FPN, odnosno kako uopšte došlo do toga da upišeš FPN, a ne recimo neki drugi fakultet? Pa to je baš, znaš šta, to je baš dobro pitanje, zato što kad ješ u filološku gimnaziju, mislim da veliki broj ljudi u tvom okruženju, uključujući profesore, očekuju da ćeš da upišeš filološki fakultet.
I ja se dan danas sećam da je moja profesorka engleskog ona doživjela mini srčani udar kada sam ja njoj rekao da neću da upišem engleski jezik i književnost i ona je bukvalno žena nije mogla da veruje. To je bilo je, ok, kao, kako? I ona, znaš, ja kao, ok, pa neću, znaš, pisat ću nešto drugo. I ja nisam znao šta ću da upišem, bit ću vrlo iskren sa tobom. Ja sam gledao, naravno, društvene fakultete uglavnom, zato što ja matematiku i fiziku sam imao 2 godine samo u srednjoj školi i uvek me zanimala istorija, kao što sam spomenuo, geografija, jel te, književnost i tako dalje, ali sam također teo da upišem nešto što će da ima koliko toliko neku praktičnu primjenu. I sećam se, čitao sam, bili su oni informatori, ne znam jel se sećaš ono kao, ne znam, ovi fakulteti postoje, ovo su kao neki programi, onda ti uđeš na sajt, pa pogledaš, tako dalje, tako dalje. I sećam se da mi je fakultet političkih nauka nekako delovao kao prava stvar u tom trenutku. I sad koliko ti možeš da znaš sa 19 godina, to je neko drugo pitanje, možda za neki drugi podcast. Da ne znaš. upravo to, znaš. Ja sam imao tu sreću da moji roditelji stvarno nisu uticali na moj izbor. Oni su bili potpuno otvoreni prema tome šta god ja želim, oni su to podržavali, naravno u nekim granicama realnosti, jel tako, da kodem na DIF, baš koliko bih ja to mogao, to je drugo pitanje. Ali, da, oni, ja sam njima tada rekao, sad ću se hoću da upišem fakultet političkih nauka, i oni su bili kao, ok, mislim, iskreno, ne znam šta je to, ja sam prvi u svojoj porodici koji je završio fakultet, u široj porodici. I onda, vero, malo smo... Neka šira porodica pitala, može da se to maže na leba, je tako nešto? Da, jao, bože, kad se, da, bilo je, da, se to maže na leba i naravno bilo je toga, je to da budeš političar. Znaš, kao, ti upisuješ fakultet da budeš političar, jako, pa ne, kao, ja upisuješ fakultet, pazi, sa 19 godina, kao, ja upisujem fakultet da bi bio politikolog, mislim šta god to znači. Ali onda sam se raspitao i sad ozbiljno, ono, raspitivao sam se i tu gledao te informatore, išao na sajt i tako dalje i onda sam odlučio da je to, jer međunarodni smer je baš onako bio sklop svih tih nekih stvari koje ja volim. I, znaš, bilo je dosta društvenih nauka, istorije, civilizacijskih nauka, kulture i tako dalje, ali bilo je kao jezik si morao da znaš i onda je tu negde meni u glavi kao bilo, znaš, možda ću jednog dana da se bavim nekim internacionalnim poslom, to je nešto što ja volim i čime bih želeo da se bavim. Naravno, sa 19 godina, ne znavši mnogo o životu, ja sam bio ubeđen da ću ja da završim FPN, jel te, sutra postanem diplomata, jer tako to ide, jel da, znaš, kao ti završiš međunarodne odnose i baviš se diplomatijom, odnosno međunarodnim odnosima, ali naravno, život funkcioniše na jedan potpuno drugačiji način, tako da eto. Upravo tako, tokom studija uviđaš koliko je život kompleksan, kao i svaki mladi čovek koji se intelektualno razvija. I odlučuješ se onda da odeš na razmenu u SAD, čini mi se, u tvojoj poslednjoj godini studija. Zašto si baš otišao na razmenu u SAD, kako dolazi do ove prilike i kako završavaš na čuvenom univerzitetu Mississippi? Pa pazi, to je jedna duga priča, ali ja ću probati sad malo da skratim, jednako da stavim u nekoliko etapa. U suštini, ja sam od uvijek bio veliki amerikanista. Mislim da se to tako kaže, nisam siguran, ali pretpostavljam da će ljudi razumeti šta mislim time. Ja bih rekao amerikano. Eto, može. Da će ti da me isprave. Da. U ovoj tuve kažem u komentarima, molimo vas sve ispravke da i mi nešto naučimo. Da. Stvari ne možemo prevedemo, ne zato što smo mi sad, kao da kažem, veliki gastarbajteri, strane reči, nego jednostavno koristimo samo te reči taj dan, ne taj dan, nego generalno, poprimili smo njih i prosto ne znamo da ih prevedemo, nego jednostavno i kad probamo da ih prevedemo, to zvuči suviše veštački, tako da nam je lakše koristimo izraze koje smo naučili, koje smo, kažem, bukvalno prisvojili kao naši. Jeste, mislim, ne bih mogao više složim od toga, jer to je stvarno tako, to je realnost života u inostranstvu, ne samo za nas, ljudi Srbije, nego za sve ljude, mislim da je to potpuno, ja. I globalizacija čini svoje, naravno, znaš, mislim, koristiš se, da. Da, učinim da se vratim na ovo pitanje. Pa ništa, ja sam hteo dugo, ja sam stvarno, ja mnogo, oduševljen sam na neki način konceptom američke države, snagom koju su ljudi iskazali tokom dva svetska rata, vizijom života, idejom slobode i tako dalje i tako dalje. I sećam se da sam na fakultetu čitao Alexisa de Tocqueville-a, sa jednim velikim zanosom uživao sam u tim pisanjima, učio o toj zemlji, pa sam onda čitao Barbaru Jelavić, koja je, prema mišljenju, jedna napisala jedna od najboljih knjiga istorije Balkana, jel te, koja se zove Istorija Balkana, gde ona piše o slobodnim srpskim seljacima, građanima, kako god hoćeš da nazoveš, koji su se eto borili protiv Turaka i sada seku šume po šumadi i prave brvnare i kako ti šetaš tim putem i ti ne znaš da li si u Ohaju ili u Srbiji, znaš, jer kao to je taj slobodarski duh, ljudi prave svoje novo društvo. I meni je to tako bilo fascinantno da nalazim te paralele i onda kad se sve to povezalo... Idem upravo na to mesto, ali mislim da sam pomenuo nekim od podcasta koji će izaći, da su već izašli, ali je to dobra prilika da se ponovo pomene, a to je da su Amerikanci pre 100 godina, pogotovo u doba Woodrowa Wilsona, ali generalno malo kasnije, dok nije došlo, da kažem, do tog razlaza u pozicijama i generalno mišljenjima i ne znam kako više to da zovem, da.
politici, da ga tako sumiramo, su bili oduševljeni time da je kao i američka nacija naša, u stvari nacija nastala, da kažemo, na ratovima i na kažemo, prolivenoj krvi, jer upravo naši preci, pa u poslednjih 150 godina, da idemo samo u toliku bližu neku istoriju, a ne u dalju, nema rata u kojima mi nismo učestvovali, nismo izašli kao pobednici. Tako je. I to je pa ono dobro, da. Ponosimo, da kažem, ne treba tome da kažemo da nismo, da kažemo, nacija izgrađena na ratu, ali upravo u ovom trenutku treba da razmišljamo, sad kažem malo, da malo prostora evo za filozofiranje, treba da razmišljamo o tome kako se pozicioniramo u pacifističkom svetu, jer to doba ratova je prošlo i sada se ratovi ne vode, makar ne na taj konvencionalni način da ljudi uzimaju puške i ratuju. Pa jeste, mislim, opet kažem, znači, istorija odnosa SAD-a i Srbije ili svih država kojima je Srbija pripadala ili koje vode i tako dalje je kompleksna i dugotrajna, ali uglavnom u najveću ruku pozitivna. Kao što si sam rekao, cela suština nastajanja srpske države nakon Otomanske imperije, odnosno kolonizacije Otomanske imperije, je, jel te, vladavine na ovim prostorima, je bila zasnovana na slobodarskoj ideji. I ta slobodarska ideja je potpuno, gotovo pa identična slobodarskoj ideji koju su građani Sjedinjenih Američkih Država imali kada su oni postali nezavisni. I potpuno si u pravu, da, ti odnosi su bili fantastični. U ostalom, srpska zastava je jedina zastava ikada u istoriji koja se viorila nad Belom kućom, pored američke zastave. I mislim da to nešto stvarno vredno poštovanje i divljenja. Ne treba zaboraviti da je Woodrow Wilson bio prvi državnik svetski koji je prepoznao i priznao kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Sjedinjene Američke Države su dali ultimativni legitimitet toj političkoj tvorevini državi. I mislim da to ne treba zaboraviti, ne treba je gubiti iz vide. I mislim, ne želim da budem politikolog u ovom podcastu, možemo da pričamo kao lepe stvari i druge neke stvari i teme, ali mislim da je to važno i mislim da to treba stalno da se pominje i da se ide ka tom. Ali da se vratim na tvoje prvo pitanje, da. Da, i onda sam ja hteo da studiram tamo, ali to je vrlo komplikovano i vrlo kompleksno i mnogo skupo, da se nalažem. I moja finansijska situacija to meni nikako nije dozvoljavala, ali postoje stipendije i kako ono, postoje načini, jel tako, u životu sve može, ne postoje ono što kažem. Da nađe načina, lenji ili... Izgovor, da. Tako je, da. I ja se stalno smijem, mislim, stalno, to, baš često to spominjem, kako je najbolji slogan u životu smislila niko drugi do ono kompanija za obuću, ono Impossible is nothing, Adidas, mislim, ali to je stvarno tako, znaš, kao, mislim, probaj, čovječ, uradi. Jedini siguran način da ne uspeš i da ne uradiš ništa. I sećam se da je bila jedna organizacija koja se zvala World Learning i oni su u suštini, oni su sarađivali sa State Departmentom da deo novca State Departmenta koji je bio predodređen za kulturološko-akademske razmene, oni su pravili različite programe koji su koristili taj novac da pošalju ljude u SAD na studije. I to su uglavnom bila, taj novac, odnosno ti programi su bili targetirani na zemlje u razvoju. I mi smo imali tu priliku da budemo u listi tih zemalja, mi i Crna Gora. I to je bilo, ja mislim... Samo na ovom mestu mislim da je bitno pomenemo za mlađe naraštaje koji nas slušaju, a to je da, nažalost, ta situacija više nije danas. Tako je. Srbija izlazi polako iz svih fondova. Tako i gotovo je nemoguće. Moguće i dalje na neki način, ali su te mogućnosti mnogo, mnogo manje nego pre, recimo, 2015 ili u našem slučaju pre manje od 10 godina. Tako je. Nažalost, da, program uz pomoć kojeg sam ja otišao u SAD je sada ukinut. Tako da, eto, to je sve što ću da kažem. Ukinut je za Srbiju. Da. Tako je, izvini, da, dobra ispravka. Da, on je ukinut za Srbiju, ne znam za Crnu Goru, ali za Srbiju znam da je ukinut. I poenta tog programa je bila ta da oni pošalju ljude u SAD i da ti tamo završiš godinu dana i onda da se vratiš u Srbiju i da svoje znanje, svoje saznanja, trebalo bi reći, i akademski uspjeh i tako dalje, primeniš, jel te, na izgradnju nekog novog srpskog društva i, jel te, poboljšavanju odnosa između Sjedinjenih Američkih Država i Srbije. I mislim da je to bio jedan apsolutno fantastičan program. Priliku koju oni daju ljudima gotovo je nemoguće dobiti. Mislim, oni su finansirali, bilo je vrlo, kratko želim se osvrnuti, bilo je vrlo kompleksno dobiti tu stipendiju, to je bilo 4-5 krugova, to jest testiranje, intervju, pa smo onda pisali neke sastave, pa to je moralo prođe neke recenzije, pa review jedan, drugi, treći, i na kraju jedan veliki intervju s ljudima iz ambasade i profesorima i tako da. I onda tek onda TOEFL da vide kao, jel ti to možeš.
I onda je, ne znam, bilo je stotine, ako ni hiljade ljudi se prijavljivalo, 35 nas je dobilo stipendiju. To su stvarno fantastični ljudi. Ja ne mogu da ti objasnim kako su... ja sam stvarno imam privilegiju da budem deo te grupe. To su neverovatni ljudi koji su dobili tu stipendiju i prethodnih godina takođe. Šarenolikih okolnosti, obrazovanja, profila i tako dalje. I onda su oni, onda oni odluče gde ćeš ti ideš da studiraš. Znači, ti se tu ne pitaš nešto mnogo, oni tebi kažu ti ćeš ideš ovde. I zanimljivo je to da za međunarodne odnose bio je American University u DC-u i bio je University of Mississippi, odnosno Ole Miss u Mississippi, jel te? Odnosno, na Ole Miss ti si mogao onda da biraš, kad odeš tamo sve je lakše, naravno, onda biraš predmete i onda si mogao da biraš hoćeš da radiš predmete za political science ili hoćeš da radiš predmete za, ne znam, multidisciplinary studies ili hoćeš da radiš predmete za international odnose i tako dalje, tako dalje. Ono što je poenta bilo je da sam ja stvarno hteo da idem u DC jer sam mislio kao u super biću, kao u žiži svega toga. Međutim, oni meni kada su mi javili da sam dobio, što je bilo fantastično, najbolja vest ono u životu, jer kao ok, ja sam znao, menja mi se život iz korena, idem u SAD, dobit ću najbolje obrazovanje na svetu i to. Oni su meni javili kao ideš na Univerzitet Mississippi. Ja sam bio šokiran, jer rekao, bože, zašto? I mislim da je negde kroz neke razgovore koje sam imao neformalne, mislim da je neka ideja, moguće da grešim ovde, mislim da je neka ideja bila da oni tebe hoće, oni su hteli da pošalju ljude tamo gde bi, gde nećeš da budeš potpuno u svojoj zoni komfora. A ja sam kroz sve te intervjue i to pokazivao da sam ja veoma ovako nekih liberalnih shvatanja kada je u pitanju političko delovanje i to. I onda su oni hteli mene da iz, na neki način pretpostavljam, opet kažem, da izazovu, da me postave u jedan liberalni milje, ali... možda američki liberalni, dakle, gde više imaš republikanske misli, gde možeš da se izazoveš, da razmišljaš o tome i da shvatiš da postoji druga strana, da svet nije obojen jednom bojem. I mnogo sam... Midwest, ovaj američki koji je jako specifičan, da kažem, jer je on specifičan zbog jakog uticaja religije i generalnog konzervatizma koji nije toliko poznat u Evropi, jer manje više ovaj čak i na Balkanu, a kamoli u zapadnoj Evropi, mi smo svi mnogo, mnogo liberalniji nego ljudi na Midwestu po svatu. Tako je, tako. Ja sam čak bio na jugu, znaš, oni kažu... Mississippi je, do duše, to je Severni Mississippi, Ole Miss, Oxford se zove grad, je veoma liberalno mesto, jer je tu univerzitet, naravno svi gradovi koji imaju univerzitet su uglavnom vrlo liberalni, tako dalje, ali definitivno, i u retrospektivi, ja sam veoma srećan što sam dobio tu priliku, jer sam video drugu stranu Amerike, koju ne možeš da vidiš na TV-u, i ne možeš da vidiš na filmovima, i Hollywood nikad neće, ili će vrlo retko da ti je pokaže, a to je strana Amerike gde, znaš, život nije New York, Boston, Philly, i DC, niti je Kalifornija. Život je takođe, jedno 200 miliona ljudi živi u tom srcu Amerike i oni voze svoje pick-up trucks i oni love i oni vole svoje oružje i svoj drugi amandman i neće ga se nikada odreći i oni glasaju ne zato što, oni glasaju za ljude ne zato što misle da su ti ljudi liberalni ili zato što će da promene svet, nego glasaju za ljude zato što će da im spuste porez na imovinu i tako dalje i tako dalje. Dakle, potpuno jedan drugi način života koji je meni mnogo pomogao i otvorio mi oči da svet, koliko god sam ja znao da je on kompleksan i više slojan, da je on zapravo još kompleksniji, još više slojniji. I naravno, trebalo bi da spomenem da su moje studije tamo bile fantastične. Dakle, ja sam na Croftu, koji je neverovatna škola, apsolutno neverovatna, to je na nacionalnom nivou SAD-a jedna od najboljih škola za kineski jezik. Veliki broj ljudi koji završi Croft, završi tako što radi u CIA ili State Departmentu kao eksperti za Kinu i Bliski istok i Južnu Ameriku. I ja sam imao neverovatnu priliku tamo da slušam predavanja profesora koji su zaista neverovatni eksperti. To je nešto, stvarno, to iskustvo je nešto što me zaista definisalo. I hoću samo da spomenem još jednu stvar. Veliki broj nas tamo je spojen bio s partnerom iz Crne Gore ili iz Srbije, ali ja sam bio sa devojkom iz Crne Gore s kojim sam prijatelj do dan danas i na ovom mesu nije bilo mnogo ljudi iz Srbije generalno, naša zajednica je bila vrlo mala i mislim da mi je to takođe vrlo značajno promenilo život u jednom smeru gde ja sam naučio da se oslanjam dosta na sebe u svakom trenutku, u svakoj situaciji. Dakle, znao sam da naš, u nekom trenutku ću morati, šta god da se desi, da pogledam prvo ka sebi, pa tek onda ka svima drugima i da moram da rešim problem kakav god on daje. I mislim da me to baš onako čvrstnulo i napravilo čoveka od mene. I baš sam zahvalan na tom iskustvu.
Upravo tako, jer ti ako si, da kažem, se odvojio od kuće za 19 godina i došao za Beograd da studiraš, ipak Smederevo je samo 45 km od Beograda, nisam znao da je toliko blizu, znao sam da je blizu, ali evo, pre nego što smo krenuli recording si napomenuo cifru, pa evo ja malo da, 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 da. Pokazam svoje poznavanje geografije. E, ali pazi, to je ako ideš preko Grodske, ako ideš autoputem, onda je 60-65. Tako da, tako da, daš, ima tu, daš. Sam znao da je da ipak malo neki drugi put ima. Da, da. Malo na stranu, ipak je to jako blizu i ti u suštini si mogao kad si hteo da odeš kući. Nisi živeo u Smederevu prosto što nisi hteo da putuješ svaki dan, ali je i to bilo teoretski moguće. Jest, i dosta ljudi, dosta mojih kolega na fakultetu i ljudi s kojima sam išao u srednju školu, oni su putovali. I to je potpuno okej, okay. Znaš, i to je neka udaljenost koja, u kojoj možeš to da radiš, naravno. I veliki broj tih ljudi je to radio zbog finansijske situacije i što je naravno tužno za našu državu, da ljudi nemaju prava da se ocele od kuće sa 19 godina i počnu neki svoj život koliko god on, jel te, neznačajno zreo bio, jel te, kao student. Ali ne, to... ne bih rekao samo prava, nego više u smislu nemaju mogućnosti. Što je ovaj... Kada kažem prava, da, potpuno si pravo, da kada kažem prava, mislim mogućnost, znači finansijski prosto nemaju mogućnost da odu i da to urade, dakle nemaju prava jer nemaju stipendiju, nemaju kako to da urade. Tako da se slažem. Da. Ali ono što si jako bitno napomenuo, ipak je drugo nešto bilo Beograd. Vjerojatno si imao situacije, pogotovo na početku studija, verujem ne kraju, da si jednostavno imao dane kada bi rekao ne mogu, Beograd me smara, sedneš u autobus i u kući si za sat vremena. Pa pazi, bit ću iskren, nikada to nisam rekao, ja obožavam Beograd. Meni je, mislim, moj partnerka Katarina, nevenčana supruga, kako god hoćeš to da nazoveš, ona je iz Beograda i kad si Smedereva malo je drugačije, mislim da nemaš toliko taj problem sa tim da si ti kao, znaš, kao došao iz provincije, jer kao, mislim, znaš, nekako ja sam celog života tu dolazio i to je nekako bilo kao, Beograd, to je tu, kao mi smo u neku kao predgrađu, tu i kao odeš, kao voziš sat vremena i tu si. I nikad ja nisam imao taj moment kao, jao, što me smara, o, veliki grad, i tu, naprotiv, ja sam bio kao, da, još veći grad, razumeš, kao, to, idemo, znaš, kao, znaš, kao, muzeji, galerije, koncerti, vrh, idemo, zazelje. Ne, nikad nisam imao taj problem, ali i voleo sam, uvek sam bio u Beogradu, i volim i dan danas, i obožavam prosto taj grad, stvarno, sa svim svojim manama, prosto volim Beograd, to je moje, neke od najviših uspomena u životu imam u Beogradu, i, jel te, to je grad kome se stalno vraćam i ne želim da bežim od toga, znaš, dosta naših ljudi se oceli zemlje i onda jao, prljavo, jao, ovo, na, da, užasno je prljavo, katastrofa, ono, šetaš po Dorćulu, gaziš u pseći izmet, ali to se mnogo lakše popravi da bi se došlo do suštine Beograda, to je njegova duša, znaš, i mislim da gradovi koji mogu da budu beskonačno čisti, će ostati beskonačno čisti i neće imati grafiti i tako dalje, ali će im trebati mnogo više vremena da izgrade duh koji Beograd definitivno ima. I ja stvarno, otvoreno ovo kažem, ja stvarno mnogo volim Beograd i to on je jedan od mojih najdražih mesta na svetu. Upravo tako, i to je ono što Beograd je specifično, ja to uvek citiram, mislim da sam već na par podcasta napomenuo taj miris Beograda koji je jednostavno nešto specifičan i ljudi koji su dugo godina u Beogradu bili ili koji su tamo i rođeni i živeli znaju to. To je neki miris koji jednostavno da odeš, ja mislim, na drugi kraj sveta ne možeš da zaboraviš jeste. I uvek vrati na neke predivne trenutke. Jeste. Koji smo proživali svi u njemu. Jeste, definitivno. Majke mi, to je, da. To je taj miris, upravo sada pokušam, znaš, ono, sećam se tih stvari, sećam se života u studenjaku i sećam se čekanja 75-ice i tog mirisa i ne, to je to, upravo si potpuno. Upravo tako, ali sada bih te vratio na Ole Miss i na taj trenutak kada ti odlaziš, to je prvi put da se zaista odvojio i da kažem teoretski moguće, ali i finansijski i praktično jako teško da skokneš do Smedereva do Beograda brzo. Da. U suštini to je prvo neko, da kažem, veliko odvajanje od kuće kada ne možeš do te kuće a dođeš i toliko lako makar. I verujem da je za tebe upravo to predstavljalo, kao što si napomenuo, ne samo challenge, nego i onaj trenutak kada shvatiš da si sam, jer upravo nakon nekih prvih par nedelja kada se navikavaš i nemaš toliko vremena za bilo šta, onda dođe jedan petak uveče i ti bi popio prosto pivo s nekim, a nemaš gde da izađeš. To jest imaš gde da izađeš, nemaš s kim da izađeš. Imaš s kim, da. Da. upravo tako. Naravno, posle toga se stvari nivelišu i krenu da funkcionišu na prirodan način, jer se prosto
spajaš s drugim ljudima i ti si poprili komunikativan, tako da nikad nisi imao problema, verujem, ni tamo da se uspostaviš s ljudima. Ali upravo u vezi sa tim ljudima bi ti postavio naravno pitanje, to je koliko je za tebe bio odlazak u Ameriku i pored toga što si, da kažem, nastrojen na američkoj kulturi i imao si veliki, da kažem, bio si pod uticajem iste, koliko je za tebe to bio challenge da se privikneš na Ameriku i zašto na kraju dana ti nisi ostao u Americi posle te godine na Omisu? Da, ovo, mislim da je ovo baš dobro pitanje. Baš dobro pitanje, zato što mislim da je ono višeslojno, a ono, sva dobra pitanja su višeslojna, jel da? Ali ovo je dobro pitanje zato što mislim da može da pomogne da dosta ljudi razume izazove sa kojima se ljudi susreću kada odlaze na drugi kontinent. Postoji jedna ideja da je Amerika Hollywood i postoji jedna ideja da ti gledaš američke filmove i da odeš tamo i kao ti znaš sve. I mislim da je to jedna vrlo zanimljiva ideja, jer to, ona je donekle istinita. Znaš, ti kad sletiš u SAD, ti vidiš stvari koje su u fazonu kao, kao ovo je baš kao na filmu, znaš, kao, baš ovako sam, gledao sam film gde se bukvalno ova ista scena desila i ja je sada gledam uživo. I to je jedan vrlo, vrlo čudan osjećaj, jer to ti se nigde ne može da ti se desi, nigde drugde. To mi se možda jedini put desilo kad sam bio mali, ja sam mnogo volio da gledam anime, japanski crtači, onda kad sam otišao u Japan, ja sam vidio neke ulice i bio kao, wow, kao ovo je baš kao u crtaču. E, to mi se desilo u Americi, ali kao stalno. Ali druga stvar je ta da Amerika je vrlo, vrlo, vrlo drugačije mesto od Evrope. Dakle, to je zaista novi svet. I postoje određeni mehanizmi uz pomoć koje to društvo funkcionište, koji nama nisu najjasniji i potrebno je jedna doza privikavanja i potrebna je jedna doza razumevanja za taj drugačiji način života. I mislim da veliki broj naših ljudi, mislim iz Balkana, ali da kažemo ljudi iz Srbije, ode tamo i nesvesno razume to. I meni je to zaista bilo fascinantno, jer ja sam svesno to razumeo, jer sam čitao i tako dalje, tako dalje, da sam primećivao te neke dinamike, ali da je bilo izazovno, jeste. Bilo izazovno. I mi smo zapravo kada smo išli, ali želim srpsku reč iskoristimo, nagrađujuće, znači rewarding, kao teško je, ali sam mnogo dobio od toga. I ja kada sam odlazio tamo, mi smo imali kao program, to je celodnevnu aktivnost u Sremskim Karlovcima sa World Learningom, koji oni su nas kao spremali za taj odlazak. I onda su oni nama, sećam se, pokazali jedan slajd gde je bio kao roller coaster. Kako ćeš se ti osjećati kada odeš u potpuno stranu kulturu. I ti ćeš prvih ono mjesec dana, baš kao što ti rekao 4 nedelje, biti na vrhu. To je nešto najbolje na svijetu što postoji. I onda ćeš da usledi jedan dramatičan pad. I sve mi se isto tako desilo kao što su oni rekli. Taj pad je se desio kad sam ja shvatio, čekaj malo, ja ne mogu da odem, znači ovo nije Beograd, ja ne mogu da izađem, upravo što ti rekao, ja ne mogu da izađem napolje kao da prošetam i kao da odem na faks i da kažem ajmo, ne znam, jel znaš politikolog, to je kafić na FPN, na Palačinku, znaš, kao, svi znaju, da, znaš, kao, ne mogu to da uradim, znaš, prosto drugačije. I onda kao se vratiš gore, jer onda shvatiš, čekaj, pa ovde kao nije toliko loše, i onda se negde nivelišeš kao nakon 4 meseca. Ali reći ću ti jednu mnogo, mnogo zanimljiviju stvar prema mojom mišljenju, a to je da isti taj roller coaster su nam pokazali kada smo se vratili u Srbiju. Jer kulturološki šok koji sam ja doživao vraćanjem u Srbiju je bio, neću da te lažem, duplo veći nego kada sam odlazio u SAD. Duplo veći, jer vidiš neke stvari i odmah da se razumemo, SAD nisu, to nije Švedska. U Švedskoj stvari funkcionišu toliko dobro da je to prosto glupo, znaš, kao ne možeš da porediš. Znaš, kao dođeš u situaciju da kažeš, čekaj malo, pa ovo je glupo porediti, znaš, kao mi ne možeš da asfaltiramo ulicu, oni ovde prave solarne panele, znaš, u svaka zgrada, ne znam, električni automobili i tako dalje. Znači, ne možeš da porediš. U Americi infrastruktura nije na tom nivou i onda dosta stvari funkcioniše po principu ljudi se skupe i urade to. Znaš već kako funkcioniše federacija, state i tako dalje, nije ni bitno. I onda dosta stvari je prosto na nekom nivou volontiranja, community service, što bi oni rekli i tako dalje. I ja se sećam, samo sad ovo da ti kažem vezano za te izazove i to, jer želim da povežem to sa izazovima povratka u Srbiju. Ja se vratim u Srbiju i posetim druga koji žive u Studenjaku i dalje. Ja sam 3. godinu proveo tamo. I oni, sećam se, da dolazim ja kod njega, a ono trava, ja sam 1,90 m, trava mi je bila brat bratu do srca, ono, maltene do ramena. Ja dolazim i kažem, on sedi na terasi i pije pivo. I ja mu kažem, čovječe, što ova trava nije pokošena? Kaže, ma de, kaže, ovi debili ovde, vre, kaže, upravnik se nešto menja po političkoj liniji, sačuvaj Bože. I rekao, čekaj malo. I rekao, pa koliko košta jedan trimer za travu? Koliko može da košta? Ne košta 10-15 hiljada dinara. Koliko ljudi živi samo na ovom spratu? Pa li je moguće da ne može svako da da 500 ili 1000 dinara, nije ni bitno.
ili 100 dinara ako će ceo dom da uzme i bukvalno sami da, da uzmite, pokosite travu. Znaš, ono kao, čoveče, zašto želiš da živiš ovako loše, a možeš da promeniš to? I meni je, i on, naravno, njegova reakcija bila, ajde bre, nije ti ovo Amerika. Mislim, klasičan odgovor koji očekuješ u svakom trenutku i dobio sam ga 1000 puta. I ja sam se baš onako, baš mi to onako pogodilo, znaš. I baš sam bio kao, čekaj malo, znaš, imaš lošu situaciju, imaš mogućnost da je rešiš. I američki način života, taj način da se tu završava, reši. A mislim da je taj kulturoški šok koji sam je doživao povratkom u Srbiju i delom moje ličnost, jer ja sam takav čovek, da me to baš pogodilo. Baš me onako jako pogodilo. Baš sam bio kao, čekaj malo, znaš. A da ti ne pričam o mojim situacijama u Smederevu, gde je, znaš, ono, trava, kositi travu, šančevi, prljavština, đubre, mislim, vrlo jednostavne stvari koje se reše 7 dana da se svi skupimo iz komšiluka i rešimo, ali upravo tako, drago nikad... mi što si to pomenuo na ovom mestu, ovaj, upravo iz toga što je to moj neki zaključak bio kao i ti, verujem da si skoro godinu dana, tako kad si otišao u Ameriku, nisi bio u Srbiji, ja sam isto kad sam otišao master studije nakon manje od godinu dana, ali to je neki 11 meseci bilo, prvi put došao ovaj, za Srbiju, i znam da je moj osjećaj bio veoma loš, znači ja sam došao i taj prvi dan kada sam došao u suštini nisam video nikakvu promenu, da. Znači sve je ostalo isto kao da godinu dana sam živeo tu. Tako je. I ovaj, to me deprimiralo, to me zaista deprimiralo, da. I to sam upravo, ovaj, evo dobra je prilika i da ovako na recordingu live s ljudima podelimo to mišljenje, jer mislim da je jako bitno. Ovaj, naravno, ono što je pozitivno, sada evo gledam da završim svaku priču na pozitivnu notu, jeste da onda sledeći put kad sam došao nakon nekih 6 meseci, sam već video neke male promene i sada svaki put kad odem ovaj, u Beograd vidim neke promene. Naravno, jeste. Beograd nije Srbija, to uvek kažem i to jeste. Da. Jer se sve u Srbiji, da kažem, ne sve, ali 90% svega se ulaže u Beograd. Jeste, jeste. To je sad neka druga priča kojom bi mogli da se bavimo satima, ali nećemo jer je ovde tema nešto drugo. Ali upravo je to jako bitno znati i drago mi što vam pomenuo da će ljudi biti deprimirani. Da li se oni vrate u Srbiju za stalno nakon tog nekog perioda života u inostranstvu ili samo privremeno kao i ti. Da. Sad bih te samo vratio na ovo moje pitanje ovaj, u vezi sa odlaskom u SAD. Zašto ti nisi ostao? Da li je to bio uslov stipendije ili prosto da. Odgovorit ću, samo želim da kažem još jednu stvar vezano za ovo. Nadam se da nije problem. Mislim da u Srbiji mislim da postoji ogroman broj ljudi koji je svestan svih tih problema. Ja duboko to verujem. Ja mislim da u našoj zemlji postoje fantastični ljudi koji su mnogo vredniji od ljudi koji mene okružuju od Švedskoj. Naravno, to je sve individualno, jel te? Oni rade više, rade bolje, oni se više brinu za svoju okolinu, ali oni nemaju društvene mehanizme da implementiraju svoje želje na svoj mikrokosmos. Dakle, oni ne mogu to da urade. Prosto, kritična masa ne postoji. I ja mislim da to može da se promeni. Ja ne znam kako to može da se promeni, ali ja sam siguran da to može da se promeni. Jer ne mogu, prosto, sistem trenutno je neodrživ, kakav jeste, jel tako? Znači, ne možemo da živimo 100 godina tako što ćemo da bacamo đubre na ulicu. Znači, ne može, brate. Znači, stvari moraju da se promene. I mislim da postoji veliki broj ljudi koji to takođe misli. Ali potreban je taj jedan moment gde će ljudi koji to misle da budu ljudi koji će da donesu tu odluku i da promene. Što se tiče Amerike, odnosno ostajanja u Americi, stipendija je bila vrlo jasna. Mi smo tamo za godinu dana i zapravo, pošto je to novac State Departmenta bio, mi pod jedan nismo mogli da radimo u Americi ništa, da budemo plaćeni, jer mi smo već bili plaćeni od strane poreskih obveznika, a druga stvar je bila mi moramo da se vratimo kući. I cijela poenta programa je vi se vraćate kući da biste pomogli Srbiji. Super. Naravno, postoje ljudi koji su ostali, oženili se, udali se, smislili ovo, ono. Takođe, da, jedna stvar da napomenem, mi smo, vizu koju smo dobili je bila J1. J1 viza vrlo često ima zvezdicu koju ja imam u svom pasošu, gde kaže da moraš da provedeš 2 godine u svojoj zemlji nakon povratka, da bi mogao da se vratiš u SAD, da radiš, živiš tamo i tako dalje, da studiraš. Neki ljudi jednostavno su našli mehanizme, univerzitet je waveovao tu zvezdicu i tako dalje. Neki ljudi su ostali. Ja, stipendija je isticala, ja sam znao da moram da donesem tu odluku, porodica je bila u Srbiji, masteri su bili u Srbiji, ja sam u Srbiji, izvini, u Evropi, ja sam krenuo se prijavljam na masteri, ja sam znao da finansijski, možda i mentalno, nisam više mogao da guram i da možda dobijem master u SAD-u i kao i šta onda. Teo sam takođe da budem bliži porodici i iskreno nije mi toliko bila užasna ta ideja da se vratim kući,
jer kao, znaš, imao sam iza sebe čitavu jednu mašineriju obrazovnog sistema, obrazovanja i institucionalne podrške da mi zapravo nešto krenemo da menjamo koliko god malo u Srbiji. E onda, dok sam bio u Americi, ja sam dobio stipendiju da studiram na Lundu od Evropske komisije preko Erasmus programa. I, mislim, odluka je bila vrlo jasna, kao jedan od najboljih univerziteta u tom delu Evrope, u Evropi, ja sam stvarno bio, ok, znači ja ovo ne mogu da propustim. I to je bio jedan od razloga što sam, jer ja se nisam ni prijavljivao za master u Americi, ja sam jednostavno hteo kao, ok, znaš, ko idem nazad kući, moram, pa kao, vidjet ćemo u buduće. I dalje to kažem, vidjet ćemo u buduće, ja nisam se odrekao od toga da se vratim tamo. To niko ne zna, gde će da te pošalje tvoj naredni korak, tvoj naredni životni put. Ali hajde upravo da sada se i virtualno i tebe fizički u prošlosti prebacimo za Evropu. Odlaziš za Lund. Zašto se baš tamo baviš Bliskim istokom? Da li si tu odluku morao doneseš pre upisa na master ili si tu odluku doneo upravo kada se preseljavaš za Švedsku? Da, to je opet stipendija, je li tako? I stipendije uglavnom imaju različite uslove. Ja sam se prijavljivao za različite stipendije i iskreno najviše sam se nadao da ću dobijem ovu Lundu, zato što iz nekoliko razloga. Prvo, najprestižniji univerzitet daleko je bio na toj listi. Drugo, program studija Bliskog istoka mi je vrlo, vrlo zanimljiv bio. U Americi sam se bavio dosta, ne samo time, ali bavio sam se religijom i načinom na koji religija je percipirana od strane našeg društva, političke konotacije religije, način na koji se politički manipuliše religijom i tako dalje. I u to vreme, 2012-13, krenulo je Arapsko proleće, odnosno kako se to već zove na srpskom, ali mislim da se tako isto prevodi. I onda sećam se da je to meni bilo, ja kao politikolog, ja sam od uvek sam se bavio ili volao da se bavim demokratizacijom i vezom između demokratizacije, ekonomskog napretka, slobodnih izbora i tako dalje i tako dalje. I kada sam video da oni nude multidisciplinarne studije Bliskog istoka, meni je ono sve mi se poklopilo, kao ok, znači ovo je moje interesovanje, mogu da ga ubacim u disciplinu koju ja želim, studirat ću na nevjerovatnom univerzitetu, fantastične prilike i tako dalje, i bavit ću se regionom koji je trenutno u žiži javnog interesa. Ja, potpuno iskreno, ja sam znao da verovatno neću da se bavim time u životu, zato što o tome isto možemo da pričamo, možda možemo čak da uradimo još jedan podcast samo na tu temu. Vrlo je... Ovo bi mogli jedno 5-6 podcasta. hvala ti na to. Ali vrlo je komplikovano naći posao u EU kao građani ne EU zemlje, a pogotovo na osetljivim temama poput političke situacije u Bliskom istoku, na Bliskom istoku. Međutim, možda u tom nekom trenutku kada sam ja to upisivao, ja sam imao u glavi, možda ću, znaš, ko završit ću, pa ćemo da vidimo, pa se možda vratimo u Ameriku, jer tamo svi koji se bave Bliskim istokom su i više nego dobrodošli. Tako da vidjet ćemo, znaš, kao, išao sam korak po korak, nije floskula, stvarno sam tako razmišljao. Radi ono što Amerikanci vole da rade, ono, you gotta take a leap of faith. Tako je. I nadaš se najboljim, i uvek se nešto najbolje nađe. Tako je. I hoću da kažem još jednu stvar, to je bila neverovatna sreća, jednu u milion slučajeva. Ja sam se prijavio za stipendiju Katarina, moja partnerka sada i ta devojka tadašnja, i ona se prijavio za stipendiju. Isti program. Za Lund Univerzitet informacijne sisteme i tehnologije. Šansa, pa oni su davali, mislim, 2 ili 3 stipendije pune za tu godinu i to je bila posljednja godina tog programa. Šanse da mi to dobijemo zajedno su bile, mislim, možeš sam da prepostaviš kolike. Međutim, mi nigde nismo napisali da smo mi u vezi, da smo mi partneri itd. Mi smo samo kao prijavili se stipendiju pa da vidimo šta će da bude. I na kraju, kada su nam javili za tu stipendiju, dva imena koje su se našla na toj listi za punu školarinu su bili moje i njeno. Zato što su to bile dve potpuno nesrodne discipline i oni su jednostavno hteli da prošli dvoje ljudi iz Srbije sa potpuno dva različita fakulteta u Lund da pokažu znanje na dve različite oblasti. I tako smo Katarina i ja zajedno završili u Švedsku i evo i dan danas smo ovdje. Fenomenalno. Da. Dolaziš u Lund, koliki je to kulturni šok za tebe, ovaj život u Švedskoj? Osim toga što uviđaš da je hladno, ali standard, kako izgleda to prikavanje na Severnu Evropu? Prvo moram da kažem ovo. Ovde stvarno nije toliko hladno. Znači, ovo stalno pričam, dosadio sam sam sebi više, ali mi smo pre dva... Bravo, sad ću te prekinuti, samo ja sam baš prošlo leta bio u Švedskoj, u Štokholmu na par dana, malo severnije od tebe, ali zaista ja sam recimo, eto uveče bih možda obukao neki duks,
ali šorci i majice su bili u toku dana. Pa da. Čak su štiljali napolje, a pritom se radi u početku septembra, znači nije leto, nego je, da kažem, već neka i rana jesen, ali dobro, zbog klimatskih promjena je to sad malo poremećeno. Jeste, i ja sam na samom jugu Švedske, mislim, baš na moru živim, tako da mi smo pre dve godine, dve nedelje, svako dana posle posle išli na plažu. Vode je bila, ne znam, 24 stepena možda. Mislim, ok, pretprošlo leto je bilo najtoplije u istoriji, ali ok, 36 stepeni je bilo. Mislim da je to poprilično toplo. Tako da... Da, baš tako. Ono što meni odgovara ovde jako je to što leto generalno nije toliko toplo stalno. Ima dana takvih, naravno. I onda meni to baš odgovara. Ja ne mogu, teško ja ponosim vrućinu. Tako da mi je to baš super. E sad, ono što jeste užasno ovde, to je zima, ne postoji. Znači, ti snega videti nećeš na jugu Švedske. Ti ćeš videti kišu i kišu i kišu i još malo kiše i po neki dan vidjet ćeš plavo nebo. Ali, da, pitao sam je kako je to bilo. Pa ništa, mi kad smo došli u Lund, mislim da je Katarini bilo teže, jer ona je došla direktno iz Beograda. Ja sam bio naviknut na život u malom univerzitetskom gradu zbog Amerike i mislim da sam baš primećivao neke razlike između SAD i Švedske. I to me je uplašilo, da ti kažem iskreno, jer sam shvatio da ja uopšte više nisam tražio razlike između Srbije i Švedske. Shvatio sam da sam za tih godinu i po dana, ja sam se pomalo isključio iz tog života dole, možda čak i podsvesno, jer sam rekao sebi, čekaj, ok, ja sad živim neki drugi život i kao to je to, znaš, ovo je to. I u početku mi je bilo jako lepo, imao sam dosta prijatelja sa mastera i, mislim, jako lepo, znaš, jedno, dve godine tih studija, godinu dana tih studija, dve godine su mi trajale studije, godinu dana dok smo imali predavanje i to je bilo fantastično. I stvarno super smo se provodili, imali smo jako lep studentski smeštaj, dovoljno para, mislim para nikad dovoljno, ali kao ta stipendija je taman pokrivala to što nama treba. I naravno bili su tu neki strahovi, Katarini master je bio godinu dana, moj dve, šta će ona, ona je srećom, ne želim da dužim sada, ona je srećom našla posao dve nedelje pre nego što je, ne, nedelju dana pre nego što je trebalo da ide, pa su joj čak i pomirali kartu zbog intervjua i tako dalje, i na kraju je našla posao u Švedskoj. Tako da, u suštini, kulturološki, ja sam doživao neki mnogo manji šok nego kad sam otišao u Ameriku. E sad, ono što je vrlo važno da kažem je, ja sam bio u jednoj potpuno izolovanoj zajednici. Dakle, ja sam bio u masteru koji je bio internacionalan i to je bilo dosta ljudi koji su dolazili širom sveta, baš sveta. I onda mi smo kao imali taj naš neki mehur. Kada se master završio i kada sam ja počeo da radim, e, onda sam osetio ogroman kulturološki šok. Jer sam se našao u situaciji da ja kao 25-godišnjak odlazim na posao sa ljudima od 40, 45, 50 godina, koji su takođe, svi su bili internacionalci, i da ja prosto, ono, kao, jednom nemam prijatelje, čoveče, su svi otišli, znaš, kao, ja ne mogu da se družim sa čovekom koji ima dvoje dece koji idu u srednju školu, kao, šta da mu kažem, znaš, i tada sam osetio baš onako jak kulturološki šok, i rekao sebi, čekaj malo, znaš, šta da radim sad, ali onda sam shvatio kako je vreme odmicalo da zapravo svi to dožive kad počnu da rade, jer prosto ti si mlad i ulaziš u neki ono, sistem, svet, kako to hoćeš da nazoveš, gde ljudi prosto su tu već dugo godina i tvoje da se privikneš na to, a nije njihovo da se priviknu na tebe, ili tako? I... To je interesantno da si napomenuo, ja recimo ja nisam, kada sam u Belgiji nakon master studija krenuo da radim, ja nisam imao taj osjećaj, jer upravo ta ekipa u kancelariji, da kažem, bila dosta mlada i uopšte nisam imao taj moment. Međutim, kada sam prešao radim u Nemačku, sam imao upravo moment o kome pričaš, ali srećom, da kažem, to je i taj uticaj i ispada da propagiram i da mene State Department plaća, ali zaista je jako drugačiji kad radiš u internacionalnoj kompaniji, pogotovo kompaniji u kojoj su Amerikanci vlasnici. Tako je, tako je. Jer je mnogo, da kažemo, taj kolegijalni sistem je drugačiji. Jeste, definitivno. Na osnovu toga, čisto u Nemačkoj, recimo ti sada kad vidiš u banu, odnosno u metrou, kada viš neko nosi kravatu, znaš da radi za nemačke kompanije. Kada viš neko da ide, recimo, u farmerkama petkom, evo čak jedna digresija napravim, recimo, na prve nedelje kad sam počeo radim, ja sam otišao prosto u delo, ja nešto ne nosim pretrano kravate, ali bez kravate sam otišao u petak. Nakon 30 sekundi me kolega mi je rekao kao, ok, namo si počeo radiš, ali sledeći petak, ako ne radiš od kuće, što se često i radi, onda molim te dođu u farmerkama i u ono, majici ili u džemperu. Znači, prosto se znaju neka pravila, ljudi hoće budu opušteni, se osjećaju opušteno. I upravo tu sam video, opet je postala neka razlika koju si napomenuo, ali ne tolika kolika bi bila, recimo, kada bih krenuo da radim za, ne znam, Bosch ili Daimler, klasične nemačke kompanije, gde i danas ljudi idu petkom sa kravatama, ili ako ne sa kravatom, onda i dalje u košulji i odelu na posao. Da, da, definitivno. Mislim, nemam stvarno šta da dodam. S tim da
Eto, ta sreća je života u Skandinaviji da su svi vrlo neformalni, kao što pretpostavljam da znaš. Tako da, znaš, kod mene na poslu vrlo retko ćeš vidjeti bilo koga u odelu, ali potpuno te razumem, jer moj prvi, ne moj direktni menadžer, nego direktor te organizacije jedinice u kojoj sam ja bio, je bio Amerikanac. I drugačije to funkcionisalo tada, znaš, jedan potpuno drugačiji način delanja i delovanja. Sada bih te vratio, počeo si malo svojim ranim iskustvima već, ali hajde da se vratimo malo u prošlost i pre svega da ti postavim najveći challenge ove epizode, a to je da nam svima objasniš šta je to European Spallation Source ili i, i da nam objasniš kako je došlo do tvog angažmana tamo, gde si dan danas, moramo da napomenem. Da, to je totalno luda priča, zato što ja sam jedna od provizija, mislim se tako kaže, ili, ne, uslova, tako se kaže na engleskom. Da, izvini, prevodio sam sa engleskom. Da, jedan od uslova moje stipendije, kako komisija piše, je da ne bi trebalo da valjda napušta Schengen duže od mesec dana i tako da i tako da. I onda svi moji sa mastera su otišli na Bliski istok da rade kao terenski rad. Kako sve prevodim, vidiš šta radim. I ja nisam to hteo, nisam hteo da rizikujem. I onda su oni meni rekli, ok, ti možda ostaneš ovdje u Lundu, i takođe Katarina je dobila posao, tako da kao, šta fali, znaš. I kao ti možda ostaneš u Lundu za taj treći semestar i da pišeš, prosto da radiš svoj literature review i tako daj, tako daj. I ja kao, super. Jer koliko ja bih volao nešto i da radim još pride. I onda su oni meni rekli, možeš da radiš sa ovom profesorkom istraživanje. Ja sam krenuo da radim istraživanje na temu demokratizacije u zemljama GCC, Katar, Emirati, Saudijska Arabija itd. Radio sam Media Discourse Analysis, reči demokratizacije i to tokom arapskog proleća. Fantastičan jedan projekat i oni meni pošalju poziv da idem na, kako se to zvalo, nešto kao Svetski kongres za studije Bliskog istoka, da prezentujem svoj paper i meni je to bilo kao wow, znaš. Međutim, vrlo, vrlo, vrlo iskreno, meni se akademija u tom trenutku smučila. Ja sam samo hteo da pobegnem odavde, kako sam znao i umeo. Nisam više mogao da sedim, da pišem papere, da idem na predavanja, ja sam samo se želeo da počnem da radim i to je bilo to. Dok sam pisao taj, dok sam radio to istraživački taj rad sa tom profesorkom, ja sam tražio kao posliće neki to, praktikantski staž i tako dalje, i naleteo, sećam se kao juče da je bilo, naleteo na ISS oglas gde su oni tražili political scientists. I ja nisam mogao da verujem, jer odmah ću ti reći, u ovom delu Švedske, a i generalno u Švedskoj, nećeš dobiti posao kao political scientist. Odmah ću ti reći, znači taj oglas nećeš naći. I ja kada sam to vidio nisam mogao da verujem, ja sam ono zvao i sad želim da ti skratim tu priču. Ja nisam imao pojma šta je ISS. Bukvalno nisam imao pojma. Ja sam samo video da neko traži political scientist. Onda sam pogledao i shvatio da je to najveći projekat u Evropi, naučni, to jest evropski projekat. Pošto postoji još jedan projekat koji se gradi u Evropi, ali je to svetski projekat, tako da ajde da ITER se zove. I ja sam onda shvatio, čekaj malo, ja idem na intervju sada za praktikantski staž u ISS, za koji nisam ni znao do pre 5 minuta, koji se bavi neutronima, koji ne znam šta su. Šta radim ja u životu, čoveč? Svo maže na leba. Da, ovako, šta ću ja tamo da radim? I nebitno. I odem ja tamo i prođem taj intervju, dobijem taj kao praktikantski staž koji je bio besplatan, neplaćen, što je užasno. I mislim da je to nešto što, opet kažem, možemo još jedan podcast da snimimo o tome, da ljudi... To je kriminal, čoče, znaš, ono, ja sam imao 24 godine tada, živeo te stipendije, živeo sam u Malmeu tada te godine, i ja sam plaćao autobusku kartu mesečno da idem na posao, mislim, zamisli to, znači ni kartu mi nisu pokrili. I ja to dan danas ono pričam, da to je stvarno kriminal što se radi sa mladim ljudima, kako se ubacuju u radnu snagu, ali nema veze, o tom potom možemo to drugom priliku. Pričati u drugom priliku. Da. I onda sam ja to dobio i ja sam tamo radio 6 mjeseci kao praktikant i onda su oni meni ponudili da ostanem. Oni su meni rekli, ok, super si ti, naš kao mi smo u projekat u nastajanju, jeste si dalje u izgradnji i želimo ti ponudimo poziciju. I onda sam mi rekao, ok, moram se vratiti da završim master tezu. I onda sam ja završio master tezu, položio to sve, dobio super ocene i to. I onda se vratio u ISS, potpisao svoj prvi ugovor i tako sam i ostao u Švedskoj. E sad, ISS sam po sebi je najveći multidisciplinarni... najveći multidisciplinarni istraživačko postrojenje
Fini da. Srpski jezik. Jel vidiš postrojenje, facility, postrojenje današnjice, moram da kažem. ISS je dalje u izgradnji i ja sam deo projekta, kao što rekao, 2014. Zvanično 2015. kada sam počeo da radim, ali kao praktikant u 2014. Najlakše da ti objasnim, ISS je jedan džinovski mikroskop i on će pomoći naučnicima da bolje razumeju materiju. U ISS-u postoji jedan ogroman tunel, jedan ogroman akcelerator koji ubrzava čestice protona do preko 90% brzine svetlosti. I ti protoni onda udare u nešto što se zove meta i dešava se spalacija, rasprstu se. Kao kada bi imao, na primjer, pištolj na vodu i prskaš u zid i ono prska od zida sa strane. To se dešava, samo proton, jel te lansiraš i on ide skoro brzinom svetlosti, tako da malo drugačije. I onda se oslobode neutroni. I ti neutroni onda ležu na različite materijale, na primjer, koji će da budu testirani u različitim instrumentima. Taj ceo proces je vrlo komplikovan i dugotran i tako dalje, ali je nešto što je dokazano funkcioniše i nešto što može mnogo da pomogne. Smatra se da ISS kada postane operativan i kada bude funkcionisao nekoliko godina, da će jedan određeni broj Nobelovih nagrada iz fizike u sledećih tih nekoliko decenija definitivno biti konkretno povezan sa istraživanjem u ISS-u. ISS će pomoći ljudima da, naučnicima, da razumiju bolje ne samo materiju u smislu da li ovo drvo više savitljivo ili manje savitljivo, nego da razumiju i atomsku i subatomsku materiju, način na koji funkcionišu čestice, moći će da naprave bolje lekove, bolje materijale, jedna od stvari o kojima se priča je i prenosni, odnosno lakša magnetna rezonanca, bolje razumevanje arheologije, bolje razumevanje ćelija raka. Dakle, jedan vrlo širok dijapazon stvari koje će ISS pomoći naučnicima da razumeju bolje. E sad, kao i svaki ogroman projekat i svako ogromno ne postrojenje, već organizacija, ISS zapošljava šarenolik spektar zanimanja, jer praviti takav projekat, a i posle da taj projekat bi mogao da funkcioniše, potrebno je da imaš ljude koji će da se bave ne samo naukom i ne samo inženjerstvom, jer će potrebno da se ljudi koji će se baviti odnosima sa Evropskom unijom, zato što Evropska komisija je veliki naš partner. Takođe je potrebno da imaš ljudi koji će se baviti financijama, potrebno da imaš ljude koji će se baviti pa jel te svime što se jedna organizacija bavi, HR i tako dalje i tako dalje. Ja konkretno sam se ja se trenutno nalazim u strateškom direktoratu, ja se bavim strategijom. Do nedavno sam se bavio nečim što se zove in-kind contribution, odnosno ISS se finansira od strane 13 zemalja i finansiranje ISS funkcioniše po principu da zemlje daju jedan deo cash, a kad kažem cash, znači bukvalno transfer preko banke daju novac za funkcionisanje ISS-a, a drugi deo, uglavnom veći, se daje tako što te zemlje finansiraju svoje institute unutar tih zemalja da prave komponente koji će da, jel te, kada se svi zajedno spoje, napravi ISS. I ja sam radio u timu, i dalje radim u tom timu, samo malo drugačije poslove sada, koji je bio zadužen da napravi ugovore, pregovara sa našim partnerima širom Evrope, definiše uslove tih dostava, tih in-kind contributions i definiše načine na koji će taj program da funkcioniše, odnosno šta će da se napravi kada, šta će da se pošalje gde i tako dalje. I tu je bilo strašno mnogo politike. I dan danas je ima i mislim da je to jedan od razloga zašto sam ja i dalje tamo, jer je potrebno vrlo ovako diplomatski da se zna na koji način da se prolazi kroz te meandre interesa naučne zajednice Evrope, ali i financija. I eto, to je na neki način ukratko šta je. Mislim da si ovo fenomenalno samorajzovo, tako da kažem. zaista, upravo u dva minuta si uspio da mi predočiš šta je to čime se ti baviš, ne samo u pogledu funkcije koju trenutno imaš, nego i generalno šta je to ISS, i verujem da si već probudio interese nekih ljudi koji se ne nužno bave, da kažemo, političkim naukom i generalno tim stakeholder managementom koji ti radiš, da. Nego možda i naukom i interesu ih u kom smeru će to ići, a možda i sami da se pridruži u Lundu i da izgrade našu zajednicu dalje tamo. I upravo da. To je to naravno pitanje, koliko je brojna naša zajednica u Južnoj Švedskoj, da li se ljudi druže, da li imaš kontakt sa njima? Ovo je, možemo da kažemo, ovo je bilo jedno pitanje iz skripte i ovo je jedno od tih pitanja koje ja
vrlo mi je teško bilo da odgovorim na ovo pitanje, ali mislim da sam slušao u nekom prethodnom podcastu, nisam siguran, možda je Steva pričao o tome, koji pozdravljam ovom prilikom, drugačije je malo sada situacija, zato što ljudi koji odlaze iz Srbije danas su malo drugačijeg, da kažeš, obrazovnog profila, društvenog profila, pa čak i interesnog profila, u odnosu na ljudi koji su odlazili iz Srbije ranije. I tako da naša zajednica u Južnoj Švedskoj je velika, mnogobrojna. Postoji ogroman broj ljudi iz Bosne ovde, postoji ogroman broj ljudi iz Srbije, ne toliko iz Hrvatske, čini mi se, ali postoji jedna zajednica sigurno iz Hrvatske. I međutim, sve te tri zajednice, ili ako hoćeš, ja nemam taj problem, ja ću reći ta Exiu zajednica, one podeljene negde na tri dela. To su ljudi koji su došli 50-ih i 60-ih, i to su oni već sad imaju druga, ako ne i treća generacija ljudi koji su dece, unučadi i tako dalje koji su rođeni ovde. Postoji generacija koja je došla 80-ih i 90-ih, potom 90-ih zbog rata, i postoji ova nova generacija, to smo mi. I ova nova generacija, moram da primetim da se mi kao nešto držimo zajedno, ali veliki broj ljudi koji je došao u Švedsku, koji ja poznam, se vratio, nažalost, u Srbiju, nisu mogli da nađu posao. Jako je teško naći posao u EU, ponavljam ovo drugi put u ovom podcastu, ako nisi građanin EU. I ja mislim da ti, siguran sam da si čuo to i od drugih ljudi, možeš da potvrdiš. Evo, na svom ličnom primjeru, kažem, prilika je to reći, ja sam pre nego što sam dobio svoju prvu poziciju u Briselu, poslao 103 aplikacije. Tako je. A sad ti da računaj koliko potrošiš vremena na jednu aplikaciju. Tako je. Tako da to je bio puno radno vreme. Naravno, ja moram da pomenem, uvek sam imao opciju da dođem nazad u Srbiju, nisam imao, da kažem, neke sad finansijske neprilike da sam morao da ostajem izvan, ili neke druge neprilike da ostajem izvan Srbije, ali prosto sam imao želju da vidim kako to izgleda raditi. I naravno, jasno. Sad je to neka druga priča, da. Zašto se sve to otišlo u nekom drugom smeru i ja nisam završio ponovo u Srbiji, ali prosto je bitno reći, ukoliko imaš želju, kao što smo videli iz tvoje priče do sada, moraš da pokušavaš, moraš da se boriš i onda ćeš tu već videti neke plodove tvog rada. Pa znaš šta, možemo mi da uradimo jedan podcast da ću ja tebe da intervjuišem, šta kažeš? Napravićemo. Mislim da bi to bilo super. Stižu da kažem neki zahtevi za time, ali malo ćemo prvo čuvamo neke druge priče. Pa da. Nemoj tako, svi žele da čuju domaćina. Tako da završim u suštini ukratko. Mislim, o tome stvarno može da se priča. Ja mislim, to je jedna od najzanimljivijih tema ovde, kako te generacije funkcionišu i kakve odnose imaju, ali mislim da ova nova generacija koja dolazi ovde, da više mi se kao nešto držimo zajedno i više smo mi u nekoj toj kao neprilici kao da napravimo nešto dobro za sebe i najvažnije da izreklamiramo Srbiju dobro. I ne samo Srbiju, nego i ove druge zemlje Balkana. Jer... Mislim, taj country branding je ono što nama nedostaje. Tako je, bravo. Čuo par epizoda i taj country branding moramo radimo na tome, jer upravo ono što sam i pričao, mislim upravo i sa Stevom, jeste da taj pojam države u današnjem 21. veku nije toliko bitan, bitan je taj pojam nacije i mi ne treba više da budemo, dosta ljudi koji ide izvan Srbije se stidi toga što su Srbi, mi ne treba toga da se stidimo, mi jednostavno treba da rebrandujemo našu zemlju, možda ne za nas, ali za naša naredna pokoja koje će onda imati nešto novo da nauče iz toga. Jeste, definitivno. Mislim da je to je sizifovski posao. Jako teško. Ovo pričam sada za ljude koji možda ne znaju ovo, ali Srbija ima katastrofalnu reputaciju u severozapadnoj Evropi. Ja bih rekao da je to čak deminutiv. Da. Ljudi Srbi imaju ne toliko katastrofalnu reputaciju, ali generalno Srbija, kada se spomene, konotacije su, rekao bih, više od 90% slučajeva negativne. I to je jedan ogroman posao koji rade ljudi koji su ovde, koji su studirali ovde i to da naprave, da promene, da pomere tu kazaljku, makar jedan podeok na pravu stranu, je li tako? I mislim da je to vrlo, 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 vrlo teško i mislim da nam sva situacija na Balkanu i trenutno što se dešava u Srbiji, generalno posljednjih 30 godina što se dešava, nikako tome ne ide u prilog. I to je jedna stigma s kojom se mi svi borimo. Ja sam siguran u ovo, svi se mi borimo stalno i moramo da se borimo i mislim da je ja bih se usudio da kažem da je to privilegija. Mi moramo da se borimo sa time i to je naš teret koji nosimo i mi moramo da promenimo to. Ja duboko, duboko verujem u to. I ja nemam iluzije da se ponosim, dovoljno sam postigao u životu da znam
da verujem u sopstveni uspjeh i sopstveno stvaranje, stvaralaštvo. I nemam tu potrebu da se definišem kroz nacionalni ili etnički modalitet, ali imam tu potrebu da promenim mišljenje, odnosno javno mnjenje, u smeru koje će biti bliže realnosti. I imam tu potrebu zato što smatram se pripadnikom sopstvene porodice koje pripada tom društvu i tom nekom nukleusu, jel te, mikrokosmosu s kojeg ja dolazim, jel te, Smederevo. I želim da ljudi kada, zanimljivo je to da sam nekoliko, evo sad dolazim kući, sad posle 3 mjeseca idem kući u nedelju i dolazim prijatelji Švedske da poseti Srbiju. Ja mislim da svako da dovede jednu osobu da poseti Srbiju, mislim da bi to napravilo veliki pomak unapred. I to je naša dužnost i privilegija na neki način, jer taj teret je na nama da promenimo to za buduće generacije. Tako da potpuno se saglasan s tobom. Upravo tako. Upravo u vezi sa time što već napomenuo i odgovorio na jedno od pitanja da sebe smatraš uspešnim, kome bi osim sebi zahvalio na tome što si upravo postigao velike uspehe do sada, a moramo reći tek ove godine puniš 30, a šta će biti 30 godina, ćemo nadam se nekom drugom prilikom uvijek. Da, pa pazi, ne želim, ovo sam rekao potpuno otvorenog srca što se kaže. Ja sam prva osoba u svojoj porodici koja je visoko obrazovana i ljudi poput mene u Srbiji nemaju mnogo perspektive. Svi znamo kako to funkcioniše, ne moramo da se lažemo. Ljudi poput mene uglavnom završavaju, ako završe taj fakultet i to, ne želim da generalizujem naravno, ali perspektiva im je dosta umanjena i znam hiljade, stvarno stotine primjera koji ljudi koji su jednostavno sve to super završili i uradili i onda ništa, jer kao nemaš taj socijalni kapital kojim ćeš da prevagneš. Ja sebe smatram uspešnim u sopstvenim mernim jedinicama. Neko drugi bi sigurno rekao, bože, kakva budala, ili što god. Ali ja, za moje merne jedinice, za moj taj lenjir, ja mislim da sam ja poprilično dobro prošao u životu ogromnim, nenormalnim radom i trudom. Ali ja moram da kažem da to sigurno velikim delom dolazi iz porodice, podrške koje je moja porodica meni dala i sve vreme davala. Stvarno ljudi koji su učinili sve što je bilo u njihovoj moći da ja budem ovde gde sam danas, a takođe i Katarine, koja je eto posljednjih 8 godina moj stub, kormilo, razumeš, ono osoba sa kojom, eto ti si nedavno dobio dete i znaš sam kako to funkcioniše kad stvaraš sopstvenu porodicu, to je oženio se i tako dalje, to je nešto što, znaš, ti izabereš nekoga za koga znaš da je prava osoba s kojom možeš da podeliš taj uspjeh i da stvaraš neke nove uspjehe. I mislim da je to vrlo važno i mislim da bi se stvarno svim tim ljudima zahvalio. I opet, još jednu stvar želim da kažem, takođe svim kolegama na fakultetu, prijateljima koje imam i dan danas, ja sam osoba koja, ja se dalje družim sa drugarima iz srednje škole, nemam taj problem, obožavam da pričam s njima, družim se dalje sa drugarima sa fakulteta, stalno sam na vezi sa Rašom, koga možda znaš, Jakob Bojević, koji je s kojim stalno se dopisujem oko Partizana i tako. Stalno, znači, nema mnogo ljudi, ali ste koje imam, čuvam i držim ka sebi i svi oni su meni pomogli, ja se nadam da sam pomogao njima da stvorimo nešto bolje za sebe i da, što ti kažeš, da uspem, eto, ako to može tako da se nazove. Ali ja mislim da može. Tako da ja sam sasvim srećan. Pozvat ćemo ovaj podcast pa ćemo da pitamo za drugu stranu medalje. Nemoj, molim te. Dragi mi se da pomenuo da budeš u kontaktu, jer upravo i meni cilj, baš juče sam, da kažem, šetao sa svojim sinom ovde po kraju i upravo kad je on zaspao u kolicima, jel te, sam iskoristio priliku da pozovem par drugara i znam da je prva reakcija bila, čoveče, kako ti stižeš da nas pozoveš. I normalno, jednostavno to se radi u tome, to je neki mali znak pažnje, ali prosto postoji velika stigma ljudi koji žive u inostranstvu u Srbiji, da oni jednostavno odu i zaborave. Jeste. Život je drugačiji preko, jeste drugačiji, ali ne treba to bude izgovor, mi trebamo se čujemo s ljudima, da im pokažemo da je nama stalo dole, ne samo do naše rodne zemlje, nego i do njih, jer upravo tu zemlju i volimo, ne zato što je tu deje, nego je volimo zbog ljudi koji su tamo i koji su nam dragi i koji su u suštini, upravo zbog tih ljudi smo mi ono što jesmo danas. Jeste. Ne bi bilo da jesmo bez njih. Jeste, u potpunosti si u pravu. I još želim da kažem još jednu stvar koja je možda malo kontroverzna, ali mislim da mora da se kaže. Potpuno je normalno da kako vreme odmiče i ljudi žive u različitim kulturološkim sredinama, da se kontakti smanjuju ili menjaju. Mislim da menjaju bolja reč. I mislim da je vrlo važno da svako bude iskren prema sebi i da prihvati tu činjenicu i da kaže, ok, naravno da nećeš imati iste teme sa ljudima iz Srbije ako 10 godina živiš u zapadnoj Evropi, ali to je okej.
probaj da nađeš one teme koje vam jesu zajedničke i vaš odnos će biti mnogo iskreniji i bolji. I mislim da je to vrlo važno. Jer uvijek imaš zajedničkih tema s ljudima s kojima si odrastao ili išao na fakultet i tako dalje. Upravo tako. Da. Miloše, ja mislim da mogu pričati još jedno, pa siguran sam 5 sati ovaj, o svemu ovome. Ali kako ti vreme, želiš, da? Privodimo vreme kraju ovaj, podcastu i sada da te stavim ono što se kaže on the spot sa dva pitanja koje verujem da si razmišljao već neko vreme o njima, a to je zašto si otišao iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? U pripremi programa, ako to mogu da kažem tako nazovem, rekao sam ti i reći ću sada da svi čuju. Ovo mi je bilo ono pitanje koje me baš bacilo u rebus, zato što stvarno treba nam još 5 sati da pokrijemo ovu temu i ne želim da davim slušalce i tako dalje, ali u nekom trenutku mislim da su dve stvari ključne. Ja sam ti kao konsultant, znaš, ono kao, postoje tri stvari koje treba da uredite. U ovom slučaju dve. Da. Ja sam ti kao američki konsultant, nemaš tri, imaš dve, znaš, koji je levo i desno. Dve stvari su bitne. Prva stvar je sistem, druga stvar je moja ličnost. I krenut ću od druge. Ja sam neko ko, pokrili smo malo tu temu danas, kada sam krenuo da probijam te zamišljene i ne tako zamišljene barijere uspeha, ili kako to želiš da nazoveš, ja bih to nazvao socijalne mobilnosti, na primjer. Ja sam onda shvatio, čekaj malo, što stati ovde? Znaš, i mislim da je to vrlo važno da ljudi sebe pitaju to pitanje. Neki ljudi žele da stanu negdje, to je potpuno okej, ja nisam bio ta osoba. I onda sam uvijek to gledao kroz onu prizmu kao igraš Jelen Superligu i kao budeš prvi i onda te izbace u prvom kolu kvalifikacije za naš Ligu šampioni. Kao pa šta si igrao onda, znaš. I ja sam to tako gledao i kažem sebi, ok, ili ja cijelog života želim da gostujem u Surdulici, uz dužno poštovanje tom fudbalskom timu i gradu, ili želim možda da se oprobam u Ligi Evrope. I onda je to tako krenulo. Ja sam razmišljao o tome i otišao u SAD i posle došao u Švedsku i onda sam rekao, čekaj malo, ja ne da mogu da se oprobam u Ligi Evropi, ja mogu čovječe možda i da osvojim, pa možda sutra igram u Ligi šampiona. Neću biti najbolji. I ne treba nikad imati tu iluziju da si najbolji, jer ja sam upoznao ovde stotine ljudi koji su i pametniji, i uspešniji, i bolji od mene. I to je super, jer samo tako možeš da naučiš. Ali moja ideja vodilja je uvijek bila da želim da se testiram, da vidim koliko daleko mogu da dođem, da vidim koliko mogu i da vidim gde je ta granica. I ta granica se definitivno nije završavala u Srbiji. E sad ono prvo... To je upravo ono bolje biti ovaj poslednji u gradu nego prvi u selu, što se kaže. Odnosno, testiraj se s najboljima i onda ćeš ovaj, od tih najboljih nešto i naučiti i biti ti sam bolji nego kada budeš prvi među, da kažemo, ne najgorima, normalno. Nećemo sada da pravimo neke konotacije pogrešne. Da ljudi ne, daleko od toga, da. Jednostavno, ovaj, gde je, da kažem, kvalitet veći, odnosno u smislu ako težiš za većim pozicijama ili za ulaziš u veći biznis, normalno je da tako veći je. Broj ljudi želi time da se bavi i onda najbolji isplivavaju, a među najboljima je vrlo, vrlo teže probiti se nego kada imaš različite nivoe znanja i iskustva. Jeste, mislim, s tim da ja baš ne volim tu izreku, jer onda ispada kao svi mi koji smo otišli, mi smo ovde ono kao, eto, drugi u gradu, ali posljednji u gradu, ali... Tačno si to rekao, zato što, eto, mislim, ISS, znaš, u Srbiji tako nešto nikada neće postojati. Nikada. Mislim, mi nemamo vodu za piće u Zrenjaninu. Tako je, propočemo tih nekih... Razumeš, mi pričamo o tome da, znaš, ja radim ovde i onda šta, ja želim prilike. I ne treba, mislim da je bivši ministar obrazovanja, kojeg su svi mrzeli, ako se ne varam, sećaš se Verbić, mislim se. On je, sećam se, jednom bio u Utisku nedelje onom starom i rekao, oni su ga napali, ljudi odlaze, i mi je rekao, pa kao šta ako odlaze? I onda, kako to mislite? I onda sećam se da rekao na fantastičnu šestu, rekao, pa ljudi iz Švedske odlaze u Ameriku, to je popolno normalno. Znači, potpuno, i ljudi iz Amerike odlaze u Švedsku, potpuno je normalno da ljudi žele da se testiraju u nekoj novoj sredini, novom okruženju i da probaju da naprave nešto od sebe, da se izazovu. Ja mislim da sam ja ta osoba. Ja volim, pričao sam ti Filološka gimnazija, FPN, ja volim multikulturalnost, ja volim situaciju gde ja odlazim na posao, sedim sa kolegom iz Velike Britanije i kolegom iz Danske, pijem kafu sa koleginicom iz Hrvatske, idem na ručak sa koleginicom iz Italije i kolegom iz Holandije i ja jednostavno to volim, ja to želim za sebe i to je bio jedan od razloga što sam otišao. E sad, drugi razlog, odnosno prvi razlog, u Zrenjaninu nema vode za piće. 4 ili 5, ako ne više godina. I to je to. To je naše društvo. Mi imamo grad koji je
ne znam, 150-200 km udaljeno od Beograda, u kojem ne možeš da pustiš česmu i popiješ čašu vode. Ja... Tištine kao dranskog. Pa ja mislim, ja mogu da nastavim, nije mi nikakav problem, ali mislim da je dosta toga jasno iz toga. Self-explanatory, ovo što bi se rekao. Ja živim u gradu koji... živim u gradu, ja sam iz grada, aha, vidiš to. Ja dolazim iz grada koji je bio na onim svim nekim meteoalarmima i šta ti ja znam za zagađenje, koji je bio u ljubičastoj zoni, znači nije više crvena. Znači, ljubičasta zona i jedno veliko upozorenje, nemojte da izlazite iz kuće i zatvorite sve prozore. I ti živiš u toj situaciji gde kao to se sve dešava i onda uključiš TV i neko dođe i kaže, znaš, kupio sam stan, znaš, dala mi tetka pare. Mislim, kao, mogu si da kažeš strine, jer svi znamo za, da idem da odnesem tetki lek. Znaš. Znaš. I kao, i onda ja kažem sebi, čekaj malo. Znaš, uzmi ono prvo što sam ti rekao i poveži ga s ovim drugim i onda kako da ne odem iz Srbije? Kako da ne potražim svoju budućnost i bolji život negde drugde? Mislim, kako? Razumljiv. Upravo sa vezi sa time, hajde sada malo da vidimo tvoje razmišljenje na drugo pitanje, smijem se sada zato što sam odgovor već koje smo pričali pre nego što smo kliknuli na recording button, a to je da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Ovo je najbolje pitanje podcasta, da. Da, ovo je highlight. Zbog ovoga ljudi slušaju. Pa, ne znam. I mislim da je to najiskreniji odgovor koji mogu da dam. I tebi i svima koji slušaju. Jer ja bih voleo. Ko ne bi voleo? Znači, ja nekad stanem, otvaram srce sada svima. Ja nekad stanem i kad idem Smederevo Beograd preko Grodske, 45 km, ili tako, prolazim one neverovatne predele, gledam one vinograde i kažem sebi, čoveče, kupiš ovde ono, ne znam, mali neki plac, posadiš neki mali vinograd i neku malu modularnu kuću. Eto, Šveđa iz mene priča kao modularnu kuću, znaš. Mislim, čemu ja pričam, čoveče, znaš. I kao, i staviš neke solarne panele i uživaš, piješ vino, gledaš Dunav, znaš, život, ej, znaš. I kao trgnem se iz toga. Da, i trgnem se iz toga i kažem se, ma daj. Znaš, jer autobus ili auto prođe i onda vidim još ono đubre i sve ono što smo pričali, ali one s druge strane, one kad ideš preko autoputa, znaš, šalu na stranu i da uozbiljimo, iako mislim da je ovo što sam ja sad rekao vrlo, vrlo ozbiljno, mislim da postoje ogromne potrebe za sistemskim promjenama. I mislim da svi ljudi koji se interesuju za to, za političku situaciju u Srbiji i društvenu, ja bih rekao koja je mnogo važnija, situaciju u Srbiji i tako dalje, preporučujem da pročitaju knjigu Why Nations Fail, koju su pisali Acemoglu i Robertson ili Robinson, nisam siguran. Prema mišljenju, to je najbolja knjiga, da, to je najbolja knjiga za političke nauke ikada napisana i mislim da je to, da će dosta odgovora dobiti odatle kako, šta i gde i zašto. I mislim da su potrebne, zvučim kao da dolazim iz Svetske banke ili Evropske komisije i to me užasava, ali su potrebne duboke strukturne reforme našeg društva. I to, kako će to da dođe, ja nisam siguran. Ja ću da se vratim na ono što sam spomenuo malo pre. U Srbiji postoji neverovatan broj izuzetno pametnih ljudi, izuzetno vrednih ljudi. I tu ne pričamo o ljudima koji su studirali sa mnom ili koje ja znam preko studija ili nekih nevladnih organizacija. Tako da pričamo o ljudima koji se bude svakoga jutra, idu na posao gde rade 12 sati, a onda u povratku kući mrtvi umorni pokušavaju da nađu još neki posao kako bi svojoj deci platili rekreativnu nastavu ili ekskurziju i tako dalje. Ti ljudi zaslužuju bolji život i mi moramo, prema mom mišljenju, mi svi koji smo videli taj bolji život i nekako ga osjećamo, mi moramo da pomognemo njima kako znamo i umemo da oni dobiju taj život. Mislim da je dužno svih nas da se borimo za bolje sutra. Ne samo u lokalnoj zajednici u kojoj živimo, jer ja zaista želim da se borim da Lund bude bolje mesto sutra, ili gde god budem živao, ali za zajednicu u kojoj smo došli, ali da li je to usko povezano sa time, da li ću ja živjeti tamo ili ne, to je drugo pitanje. I ja nisam siguran u odgovor na to pitanje. I to ti govorim potpuno iskreno. Jer prilike, posao, finansijski moment, sve na stranu,
nakon 8, skoro pa 9 godina života u inostranstvu, ja moram da kažem da vrlo često nisam ni sam siguran gde sam. Znaš, upravo malo pre sam rekao i smijem se, samo sam rekao sam da napravim modularnu kuću s solarnim panelima kod Grocke. Ali, s druge strane, jeste smešno, ali s jedne strane, zašto ne? Neko, zašto? Bravo! Neko je prvi doneo krompir u Srbiju. Pa bravo, bravo, tako je. Zašto tako ne bi prvi doneo modularnu kuću? Upravo, treba krenuti od sobstvenog dvorišta. Jeste, bravo, tako je. Mi, nego generalno, evo, recimo, ja živim u Nemačku i Nemačku je tako. Nemci isto vole, kao i mi dole na Balkanu, da malo zavirimo od kod komšije. Uvijek je bolje. Ja mislim, ne, generalno Nemci, generalno je Evropljani, rekao. Da. Malo da vidiš šta je kod komšije uvijek bolje. Tako će uvijek biti. Znači, u Srbiji sada se uloži trilijardu dolara, opet bi situacija bila ista u tom pogledu mentaliteta, ali ono što je bitno, to mi je drago što je napomenuo, o tome možemo pričamo isto satima i satima, i to je negde zaključak mnogih epizoda, jeste upravo to da negde treba da se počne, i upravo ukoliko ljudi ne vide sebe u Srbiji, da kažemo fizički, oni je bitno da se Srbijom bave mentalno i bitno je da budu ambasadori našeg naroda. Bravo, da, tako je. Da se druže sa našim ljudima sa kojim mogu da razmene ideje i te ideje kasnije da probaju da implementiraju Srbiji, makoliko to bio sizifovski posao. Što da. Želim samo, izvini, znam da smo prekoračili duboko tih zamišljenih. Najduži podcast sigurno. Znači, izvini, molim te. Kino odavde vidjet ćemo. Izvini, molim te, evo, završavam. Stvarno, samo želim da... Bitno, upravo ljudi znaju koji slušaju, različiti su, kažemo, vremenski spenovi podcasta, nije to zato što je jedna priča zanimljivija ili ne, nego prosto dotaknemo se nekih tema o kojima pričamo satima i satima i zato je jedan duži, jedan je kraći, ali nije namera da ljude katujemo, što se kaže, na određeni vremenski. I hvala ti na tome, stvarno. Ali samo, još jedna vrlo važna stvar želim da kažem. Ja mislim da stvari stalno slušam, to što ti rekao, mentalno se bavim Srbijom, stvarno mentalno bavim Srbijom, slušam, ne znam, gledam par nekih emisija i to, ali to je sve malo nekako... Naravno. To je sve malo razvodnjeno, jel da? Ali mnogo je veliki problem taj defetistički stav koji vlada u našem podneblju. Mi moramo svi da zapamtimo da je... Ali ovo, znači, ovo ne treba da izgovara neko iz SNS ili SPS-a ili radikala ili šta god. Ljudi koji su 30 godina manje ili više politička elita te zemlje. Ovo treba da izgovaraju ljudi koji rade 12 sati dnevno i tako dalje. Mi moramo da zapamtimo da je Srbija naša zemlja. Koliko god mi bili ponosni njom ili ne, ili koliko god se identifikovali sa time ili ne, naša dužnost je to pravno. I mi moramo da razumemo uzroke svih ovih stvari, a ne posledice. Ja uporno odlazim kući i ljudi meni uporno se žale na Vučića. Ne mogu da ti objasnim koliko me briga za Vučića. Ili za bilo ko... Bio bi neko drugi tu. Znači, radi se o sistemu. To je posljedica 30 godina pasijeg vremena, ratova, izgubljenih ratova, izgubljenih nada i tako dalje i tako dalje. I mi moramo da jednu duboku refleksiju napravimo kao društvo, doživljenu katarziju, da krenemo dalje. Jer ovo ne vodi nikuda. I ja ne želim sada da zvučim kao neki politikolog u svom tornju od slonovače, kako sedim i filozofiram, što bi rekli u Beogradu, krug dvojke salonci. Ne, ovo je vrlo konkretno. I ti si lepo rekao, neka krene svako od svog dvorišta. Neka krene svako od svog dvora. Evo, neka krene svaki student u studenjaku, neka da 500 kinti da se kupi trimer da se kosi trava. Krenite odatle i sve će biti bolje. Upravo tako. U vezi s time bih napomenuo jednu digresiju koja se vezuje za tu, da kažemo, razlaz sa prošlošću. Ja radim za veliku američku korporaciju koja je kupila, da kažemo, pre par godina jedan veliki biznis nemački koji je bio rasprostranjen u Evropi, i nakon par godina kad su pokušavali jednu nemačku firmu, da kažemo, da povrate na noge, nisu uspeli, i ove godine su odlučili da je prodaju, jer firma prosto za njih par godina posluje sa gubicima i potpuno je normalno sa biznis strane ti odlučiš da prodaš takvu firmu. Ne ide, možda neko drugi može bolje, mi ne možemo. Jasno. Razumno i priznanje. To je bilo ono što su objasnili. Ljudi su normalno, neke kolege, ne samo u mojoj firmi, nego u firmi koja je prodata, su bukvalno doživljavali nervni slom, jer je ta firma je 150 godina bila u vlasništvu firme koja je kupljena od Amerikanaca, te nemačke firme. I ja sam bio jedan od retkih koji sam upravo, i ljudi su me gledali ovako čudno, ali dobro, to je nešto što sam se navikao, jer da kažem, stavovi moji nisu uvek stavovi okoline, ali to je već neka druga priča, nećemo dužiti. Naravno, ja sam upravo rekao, to je normalno. Ja imam poštovanje za Amerikance zbog toga,
što oni nemaju problem da raskrste sa prošlošću, a to je vrlo, vrlo glatko i jasno. Ne mogu da zaradim novac, zašto ne bih prodao ovu firmu? I mislim da je to način na koji ljudi treba razmišljaju. Mi smo mnogo izgubili u proteklih 30 godina, hajde da naučimo nešto iz toga, hajde da idemo dalje, hajde da se ostavimo toga, nek nas ljudi pljuju zbog toga što je bilo, ali ostavi to po strani, nisi ti, ne treba ti osjećaš krivnju zbog odluka drugih ljudi, nego jednostavno gledaj u budućnost i skoči u tu provaliju o kojoj smo pričali. Tako i će u svakom slučaju nešto dobro se desiti. Jeste, suočiti se sa prošlošću mislim da je najteži moment u istoriji svakog društva. Ne mogu da ti objasnim koliko si u pravu, jer zaista to je nešto što je vrlo, vrlo važno. I stvarno ne želim da dužim, ali narativ žrtve koji se kod nas prodaje već 30 godina je nešto što pravi duboke ožiljke našim građanima Republike Srbije, a usuđujem se reći, iako prezirem taj termin, narodu. Narativ žrtve mora pod hitno da se promeni, jer Srbija mora da bude bastion nade, svetlosti i slobode, a ne zemlja žrtva. Jer mi smo, naša zemlja, mi smo uvek bili bastion nade, slobode i svetlosti, i to u istoriji. I to mora tako da ostane. Postoje fantastične knjige i predavanje na tu temu i kako su ljudi iz Austro-Ugarske bežali u Srbiju krajem 19. početku 20. veka da bi dobili slobodu. Naš ustav je bio liberalni od ustava jedne takve carevine. To je nešto neverovatno, mi moramo da se ponosimo time. I to je nešto na čemu mi moramo da gradimo našu budućnost i naše savezništvo i tako dalje. I završavam, problemi strukturni s kojima se mi susrećemo nisu nemogući, niti su nepopravljivi. Postoji 1000 primjera kako može dalje i kako može napred. I ti primjeri su svuda oko nas. Pre, kada je, sećam se, vlada Zorana Đinđića, oni su stalno gledali Češku, Poljsku i rekli, mi moramo da ih stignemo, oni su 10 godina ispred nas. I bili su u pravu. Mi sada ne moramo čak ni toliko daleko da idemo. Čoveče, pogledaj Hrvatsku i Sloveniju. I to je tu. Znači, ne treba ti ništa više. I to je što se tiče, jel te, ekonomsko, političko i tako dalje. Ali ovo prvenstveno, ovo društveno, ovo nadpolitičko mora da se promeni da bismo mogli da napravimo taj korak napred. Odnosno, moramo da skočimo u chasm pa da vidimo šta će da bude. Eto, engleska reč za kraj. Tako. Miloše, za sam kraj, prema što zaključimo, ako neko želite kontaktira, ako ni zbog čega drugom, onda popije pivo u Lundu i da popriča o ovim temama, što verujem bi na kraju bilo malo više piva i nekoliko razmenjenih argumenata za naredni put. Koji je najbolji način da te ljudi kontaktiraju? Pa ja nemam Facebook, nažalost, to je malo, eto. Nemam to, ali imam, na LinkedInu sam, tu možete uvijek da me nađete i mislim da nema mnogo nekih Miloša Didovića tamo. I na Instagramu sam, ali to baš ako mora. To ćete mi već naći, vidjet ćete sliku. Ali na LinkedInu slobodno može svako da mi pošle poruku. Ono što je vrlo važno da kažem je da je veliki broj ljudi koji dolazi u Lund da studira i Malme, pošto i Malme postoji univerzitet, su me kontaktirali i dosta ljudi mi se izvini unapred. I ja stvarno mislim da je potrebno da mi se iko izvini. Svima želim da pomognem. Kogod želi da dođe ovde da studira ili da živi, pomoći ću vam. Ali takođe bilo je par ljudi koji su me kontaktirali sa rečenicom, molim te nađi mi posao. I evo, unapred odmah ću reći, nemojte me kontaktirati s tom rečenicom. Kontaktirajte me ako hoćete da popijemo pivo, ako hoćete da pričamo i ako hoćete, ako vam treba neka pomoć, da stvarno možemo zajedno da napravimo nešto dobro. I svima sam dostupan, a ako neko baš želi da stupi u kontakt sa mnom oko nečeg važnog, može da kontaktira tebe, ti možeš da mu daš mail. To je isto okej. Upravo tako, to je ideja jednog ovog podcasta, stvaramo taj naš community po svetu, ne po Evropi. Bićemo ambiciozni, ali da, definitivno, se vidi po gostovanju svih tako ovih ljudi okolo. I još jednom, bravo, Gavro, za podcast i za sve. Fantastičnu stvar radiš, vrlo važnu stvar, moram to da pomenem i mislim da je to nešto što je falilo i mislim da je ovo nešto što može da stvori jednu fantastičnu kritičnu masu, da mi sutra u našem mikrokosmosu makar promenimo nešto, a što da ne više, jer ja sam samo klinac Smedereva koji je sanjao velike snove, pa što da ne i to. Tako da što da ne. Živiš ovaj srpski san, da tako pa, ali, ne znam. Nažalost, iznad Srbije, ali nikad se ne znam, možda ta modularna kuća na Dunavu bude sutra i realnost, ali u svakom slučaju onda kao protiv uslugu gostovanja šalu na stranu, očekujem jedno dobro vince onda popijemo u Dunavu. To bi mi bilo, veruj mi, za 20 godina da ovo isto uradimo tamo, ili u Beogradu ili gde god, to bi mi bilo možda i najdraže.
Ovaj, stavit ćemo u dajari, što se kaže, ovaj, držim te za reč. Važi. To je jedno, ja tebe. Miloše, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore. Verujem da ćemo se čuti još koji put. Zašto? Zato što verujem da će ova diskusija ovaj, koju smo ja ti vodili, ovaj, neke da kažemo, provokativna pitanja podeliti s drugim ljudima i zašto ne da onda organizujem jedan panel gde bi ljudi mogli da se uključe na slične teme. Hvala ti puno i ovaj, čujemo se nekom drugom priliku. Ma kako da ne, uvek, naravno, ja sam uvek dostupan za ove stvari i pogotovo za povezivanje, tako da hvala tebi, šta da ti kažem, osjeća se počastovano što sam pozvan u ovaj podcast. Hvala ti mnogo. Hvala puno, Miloše, pozdrav ljudi, pozdrav Miloše i Gavrila. Hvala vam svima, pozdrav, ćao.